snimali radio. Čast pres, ne bi se moglo reći da se puno brine za našu udobnost u posljednje vreme. Nećeš već jednom prestati. A dobit ćemo Romu ako ovdje dugo ostane. A nećeš dugo ostati, ti skuvaj taj čaj. Svakog časa možeš poći na posao. I gledaj, htio sam nešto da te pitam. Šta je se? Gledaj, nikad to meni povadio. Šta je? Gledaj. Šta je to? Ne znam. Došli za vrate, a? Mora da bilo tako. Razgalamiti. Nije mi baš sasvim dobro. Glava mi užasno boli.